Okay. Ti si rođena za ovo ovdje. S tim, s tom facom jadnom, razumeš? Okay. Da ti se svršava po faci. Okay. Gutalice mrtva raspala. Okay. Okej, okay, šta okej, okay, jebem okay. te usta, smrdljiva ona. To si ti, ja sam kurvetino, ovo. Jedna ja ona. Kad ti kaži psuješ lepo, i vređaš, onda budeš ja ričem okej. Okay. Skupiš, kažeš, jestam, karala sam se. Šta ćeš? Ja, šta ima ja, veze sa tim? Pa kažeš, budeš ja. Muško, pa što si ti da kao ne. Zajebana. Ja. Nego se pereš ja kao na, druže, na njega. Čovjek ima, čovjek ima srećan brak, vole ga kurac za tebe i tvoju priču, klošarko, ona kurvetino. Raspala kurvetino matora ona. Dobro je, sad sam kurvetina, bila sam Puši ga, kurvetino, ona ratara. Pa šta si ti? Ja sam sve najgore klošarko. Pa priznaj onda. Ja sam sve najgore pa klošarko, priznaj. A šta si ti? Jebem pa te usta sveta jebote. Što si došla ovdje da prodeš muda zato što neće. A što ne priznaš šta, šta si ti? Da priznam? Pa sve ovo što pa ja kažem. Pa šta ti ne priznaš? Što ti ne priznaš samo da si zekarala sa mnom godinu dana? Ma maš bre tamo. Klošarko raspala. I kuneš me, gledaš me i kuneš se u detu. Ma maš ti pričaš nekome za neko. Otvori, Mare, otvori, otvori. Otvori, Mare, da ne kuće neko, ajde.